Lagano, dă-o mai gaz. Lagano, gaz, dă-le, stisni gaz. Puștai, puștai! Ia bine, mai cu minu. Dobrodošli u moj novi video, Paki vozi kamion. Ne pijem dok Paja vozi, nema. Paki vozi kamion. I evo ga, nove pustolovine samostalno jahača. Novi biznis, teramo kamion. Ja i Jasmine. Jasmine, ne diraj ga, jeboti mater svoju. Posao je dobar, a para laka. Šta ćeš? Živimo u zemlji Srbiji. Moramo se snalazimo kako znamo i umemo. Gledam ja ove video snimače što voze kamione, pa kao život preko granica, pa ovo ono. Jebo ti život preko granica, nema ništa lepše od naše Srbije. Srbijo, mati mila, pogledaj kako je lepa Srbija. Samo da nema ovih naših državnika što pljačkaju, živjeli bi mi kod carevi ovdje. Pa je li tako? Evo sad da pitamo profesionalnog vozača kamiona kakav je život po ceo dan u kamionu, kući, dve žene i troje dece. Ja, dobro, ne moramo u detalje, ali život kombiste, kamionđije, šofera, kako god. Ceo, brate, zanimljiv kuća, je to život, znaš. Kako kaže onaj oplavili orkestar, šta će nama šoferima kuća kad je naša kuća putujuća. Evo ga, napuštamo naseljeno mesto, krećemo. Ko je? Evo, polako se približavamo deonici za Beograd. Pravo je novi put, levo je. Na 10 metara imate levo stari putem. Restoran Mika Alas na 90 metara, ovamo vam je levo Sava. Tu možete dođete na pecanje. Bolje nego u Americi, brate, oni američki, oni dokovi. Pogledaj ovo, kako je kod nas u Srbiji. Industrijska zona, fabrike. Može lepo da se živi u Srbiji. I sasvim lepo može da se živi u Srbiji. Što sad ko tvoj kum ide po Nemačkoj, vozi one kamiončine? Ne zna nemački jezik. Ne zna engleski. Jedino što kaže, pivo je možda kvalitetnije kod Švabe. I jeftinije. Eto, kod Švabe visok standard, a jeftini troškovi. A kod nas... 40 dinara pivo. Ovo se nalazimo na magistralnom delu puta. Gde recimo... Dozvoljena maksimalna brzina je 80 km na čas. Kad naiđete na znak sa naseljenim mestom, trebalo bi da smanjite brzinu na 60 i kad uđete u naseljeno mesto 40. Znaš kako ide pa ja? Kreneš da polažeš i onda kupiš auto da se učiš da voziš. Jer ne možeš drugačije da znaš da voziš. Ne možeš drugačije da naučiš, u autoškoli neće da te nauči. Pa da, onaj instruktor ti uzme pare i kaže vozi levo, desno, dođe onaj saobraćajac. Ej, ali kad dođe onaj saobraćajac, onaj instruktor mu namigne, ej, ovo je delo, nema pojma ništa i pandur te obara. Uvatiš, brate, menjač da parlaš, da ono nogom daješ gaz, da to bude, bre, volan. Jedna ruka, ej, pa jedna ruka na volanu, to je po propisima zabranjeno. Ali ti kad znaš da voziš, bajo moj.
ruka na menjaču, ruka na volan. Inače je preporučljivo za gradsku vožnju. A kad ste na otvorenom putu, onda laganica, opuštenica, viš. Evo ga znak, kraj 60. Odličenje. I zabranjeno preticanje voza. U zimskim uslovima mogući klizav kolovoz. Tako znači, ako je zima, vodite računa, ako i ono, čak i kad je kišno vreme, koče točkove, evo ovde si vidi kolotrak kočenja, sva sreća pa bankina. Zamisli da poletiš skroz tamo do. Aj, lelelele. U tom slučaju, koristan savjet, vozite umereno, nemojte da konzumirate alkohol. Samo znači. Znači, ispoštujte sebe, nemojte da pijete dok vozite. Kad dođeš, kad parkiraš vozilo, sedi, brate mili, pa se urokaj ko svinj. Bolje, brate, bez vozačke nego pijes. A ne ono kao, napiješ se, kum ti kaže, kume, nemoj da sedaš sa volan. A ti ono kao pun sebe. Tvoje kume, sad liš kako ja vozim. Znači, idemo krajnje desnom trakom, gde prilagođena brzina treba da bude nešto između 60 i 80. Znači, najbolje da se držite 70 km na čas. Ovaj, recimo, inženjering, oni ljudi žure, završili danas poslom, oni idu krajnjom levom trakom koja se smatra brže po starom zakonu, ne znam da li su po novom zakonu izjednačili i levu i desnu traku, ali za nas stare vozače desna traka je sporija, leva traka brža i mi to poštujemo, svi znamo, znači svi koji voze ove starije automobile i kamione, oni se pridržavaju starog zakona o bezbednosti u saobraćaju. Ovi novi, to već jebi ga. I evo, kada dođe sumrak, koliko znače upaljeni farovi, ali tokom dana jedna greška, to je bespotrebni zakon u saobraćaju, da i preko dana budu upaljeni farovi. Nema potrebe. Zato što preko dana, ako si trezan i normalan, vidjet ćeš i ovoga gdje nisu upaljeni farovi. Jer ako su farovi non stop upaljeni na vozu, tokom korišćenja i pregori levi far, migavac istroši. To ti je vratio, znači ide. Evo imamo i dvoje motorista, jedan zaljubljeni par, pozdrav za motoriste. Prvo ovaj akumulator mora da se menja, drugo sijalice, pa sve to napravljeno da neko uzme pare. Realno da je. Daj me držiš upaljena svetla po danu. Kad je ona najveće sunce. Što kući ne držiš upaljena svetla po danu? Došli smo do zaključka da nema potrebe svetla na motornom vozilu da gore preko celog dana. Ako recimo nemaš pare, a slabiji ti akumulator, ti ono, brate, preko dana dopuniš akumulator, da kad kreneš noću na dalji put, ti si siguran da ti je akumulator ispravan jer si ga punio ceo dan. Jer akumulator, da se razumemo, najveći potrošač na motornom vozilu je avanser koji kad startujete vozilo, da krenete vozilo, on isrče 50% malte ne snage iz akumulatora. I treba ti barem stotina kilometara da pređeš, da alternator i regler dopune akumulator i da ono kao dopuni ga u toku vožnje. Kad ga dopuni, on regler tamo klapne, ne troši se više na akumulator i onda može i sijelica, i far, i migavac, i kontrolna tabla lepo da ti sveti. Znači, jedno od naučnih otkrića je da recimo kod ovih novih savremenih automobila poželjno da uvek imaš nov akumulator, ali da bi ti akumulator duže trajao, ti ujutru ako ga upališ, znači najsmrtonosnije je kada vozite kratke relacije. Mrzi vas da peške odete do trafike, pa pališ auto ono na 20 metra. Prošetaj se malo. I onda, razumeš, izvuče ti dok se vratiš ponovo na parking, alternator ne može dovoljno da ti napuni akumulator. Kapiraš?